Ljudi, vi ne možete pileće nogice kupiti koje je trebao da menja Vučić svojevremeno za leteće automobile, to smo malo zaboravili, ili rekao mi Kinezima pileće nogice, oni nama leteće automobile. Od čega se pravi taj Pariz? Zamislite koliko je tu hemije da bi to opstalo, da bi to imalo bilo kakav ukus, to s pilećim mesom pravim, nema veze nikakve. Jednostavno je nemoguće napraviti. Pogledajte koliko je piletina i koliko bi to sve koštalo i da se preradi i da se sve dažbine plati. Znači, Aleksandar Vučić truje, bolesno potpuno, truje svoje biračko telo. Vi mislite da će ta deca koja to jedu svakodnevno, će biti zdrava, lepa, napredna? Neće. To je puno hemije, to je puno aditiva.